Nova epizoda Data Minds podcasta. U današnjoj epizodi pridružit će mi se Dragan Gajić, CTO Nortala. Pokrićemo temu razvoja softverskih rešenja radi biznisa koji će to da koristi i kako tehnologija može da pomogne biznisu. Proći ćemo jedan dugačak vremenski period od pre 20 godina kako smo to nekada radili do dana današnjeg sa veštačkom inteligencijom i ubrzanim ciklusom raznih alata i izlaženja novih tehnologija, pa da vidimo kako to danas radimo, kako smo to nekada radili. Dobar dan svima, dobrodošli na još jednu epizodu Data Minds podcasta koji ima za cilj da proširi malo široj narodnoj masi ovde u Srbiji teme rada sa podacima, veštačkoj inteligenciji, analitici. Da bi nam u ovom pomogli, zapratite nas na društvenim mrežama. Sa mnom danas je Dragan Gajić, CTO Nortala. Ćao Dragane. Ćao Nenade. Meni posebno zadovoljstvo, negde na početku moje karijere došao sam da se zaposlim u Levi 9 i ti si me i intervjuisao, kasnije mi je bio mentor, pa mi je posebno zanimljivo što ćemo imati šansu da popričamo malo o tome. Pa da krenemo možda od početka. Današnja tema bi trebala da bude kako ti vidiš razvoj softvera sa veštačkom inteligencijom, podacima, kako se sve to malo shiftuje, ali možda da postavimo kako se zove negde scenu, pošto si ti iz prethodnog doba razvoja softvera, prošao si ovakve hype sajklove već milion puta, pa ajde malo mi reci gde si, kako je počela tvoja karijera i šta si sve radio. Da stane u 3 minuta. Da stane u 3 minuta, pa tamo negde 45 ispred one pećine na Drvaru, to ovi klinci ne znaju šta se. Pa ja sam rano krenuo, ali ajde da računamo profesionalnu karijeru od trenutka kad sam zaradio prvi novac sa ovim, to je bilo negde 2000-te posle bombardovanja. Prvi novac sam zaradio sa Delfijem, to je rad alat koje je davno nekad radio Pascal, Borland Pascal, firma se zvala Borland, bio je Microsoft i Borland, ja sam uvijek bio na onoj drugoj strani. I tako je to sve krenulo. Posle sam našao prvi posao isto sa Delfijem, to je bilo nešto kratko i onda sam prešao u jednu, to su te prve firme koje su osnovali naši ljudi koji su otišli u Ameriku. Ovo je bila firma koja je iz Njujorka, gde smo radili billing sisteme za telko, a tehnologija je bila C, C++, ne čak ni na Linuxu, nego na HP-uksovima, na Unixu pravom. Tako sam ja sa rad alata prešao na konzolu i to baš konzolu, VI editor i tako, i radio sam godinama tako. I to je bilo super, pošto smo mi odavde iz Srbije, znači to pričamo 2001. i 2002. Radili. Mi smo imali prvi u Novom Sadu, onaj internet je tad bio dial-up, ako si imao ISDN, to je bilo strava, a mi smo napravili onaj Breeze, to je ona izraelska oprema. To smo imali mi i ovde imao, mislim, aerodrom u Beogradu, Surčin. Tako smo gađali na Fruškoj gori i to ne možete zamisliti taj quantum leap kad preći se s dial-upa na 2 megabita i tako. Tako je to sve krenulo. Posle došao Levi 2006. gde smo se upoznali i tu sam bio 16 godina, ali ja kad sam došao u Levi bilo 50-ak ljudi nas. A onda kad sam otišao, mislim 700 i nešto. Tako da sam ja rastao, s tom firma se mnogo menjala. Tako ako neko pita što si ostao 16 godina, zašto nije bila ista firma? Mi smo zajedno rasli. I evo sad smo u Nortalu. Nortal je malo drugačija firma, pošto je globalna kompanija, ima 2000 ljudi, a ja sam CTO, tako da sad imam inženjere na 7 lokacije, pa je to malo drugačije nego kad si s ljudima ovde. I dosta i pratiš onda verovatno šta dolazi od projekata u Nortal da se razvija i radiš sa ljudima da bi razumeo kako se oni razvijaju i adaptiraju ovom novoj normali, ali ja bih prvo da pokrijemo jednu stvar. Ja se sećam kad sam ja bio u Leon 9, ti si tada u jednom trenutku došao cloud, to je to. Taj moment je otprilike bio, radili smo na nekom projektu i ti si krenuo polako po firmi da pričaš o cloudu, tada se ja mislim pojavio, ne znam šta se prvo pojavilo, od cloud provajdera, ali evo danas, 2023. gomiletina softvera i dalje nije na cloudu,
nije baš ta migracija tako rapidno. Zašto to govorim? Zato što smo sada, veštačka inteligencija, sad se to dešava, pitanje kako naš tromi sistem će to adaptirati, pa recimo baš ta cloud priča, ajde možda to da pokrijemo. Pa ne znam, ja kad sam krenuo mi smo radili sve, mi nismo imali diferencirane role, ja kad sam radio sam sve od pričanja s klijentima šta treba se napravi, kodiranja, testiranja, opsa, mislim, ja sam održavao te servere, to je tako izgledalo pre 20 godina. Onda smo izmislili ove druge role, kako je sve raslo, pa prosto nije mogla jedna osoba, nije bilo dovoljno ljudi, pa su se role diferencirale, ne znam, front-end, back-end, QA i tako. Cloud je meni prirodno, ja sam od uvek, to je meni bilo samo pošto ja znam koja je bila muka, kad ranije smo radili neki velik dating website i znam kad smo planirali hardware, vi morate planirati unapred, vi radite 9 meseci developmenta, onda morate unapred naručite servere, pošto serveri je bar 6 meseci, pa vi morate znate koliko vam servera treba i to sad ako promašiš, to je problem. Da. I onda pošto sam ja bio od ljudi koji je to radio, onda sam uvek gledao kako sebi da olakšam i onda kad se cloud pojavio, mislim da je AWS bio prvi, šta smo mi krenuli i radimo, pošto se ja u Leviju bio uvek u onoj Java ekipi, jel? Mislim, posle u karijeri sam se bavio Javom, pa ranije su firme bile .NET i Java, većinom u Srbiji, a ja sam bio uvek suprotno od Microsofta taboru, onda smo mi to brzo pokupili ili nekako nama bilo prirodno da u Javisti, kad ste radili Javu, ima 3000 biblioteka, mislim, normalno ti je da gledaš šta ima novo. I ja inače kad sam radio kao arhitekta, nikad mislim da nisam uradio 2 projekta za redom, da nisam ubacio nešto novo. Tako to je bilo onako pravilo, ljudi koji su radili sa mnom, znali su, krećemo nov projekat, nešto novo ćemo da ubacimo. I nekad je bilo i na silu, recimo mikroservise smo godinama gurali na silu, možda sad iz ove perspektive ne bi, ali bilo je jako bitno da se ljudi pripreme na ono što dolazi. Tako da cloud je bila prirodna stvar, mi smo pričali data pipelines, data engineering, talent, sve to smo mi, prosto ti je trebalo, pa si naučio, jel? Nije bilo toliko diferencijacije, sertifikacije i tako svih tih stvari koje sad su prirodne na ovaj scale, jel? Bilo je baš lepo kad si imao Javu, .NET i samo 2 stvari ubaciš nove, a kako? To baš smo sad pričali dok smo iz Novog Sada se vozili kolima, koliko je sada brzo postalo praktično, ti sad imaš... Evo, ja sećam se, ako davno nekad su bile one knjige koje ste uzmete knjigu, recimo Microsoft to bio poznat, ja sam to tačno video, kod nje uvek išlo sporije ovde, Java išlo brže, ali recimo Microsoft, ja sam to tačno video u Leviju dok smo radili, imali smo dosta velik community, znači imali ste oni objave knjigu, i onda otprilike 4 godine ste okej s tim. Radite na jedan način. Sećam se kad je bila filozofija gurajte biznis logiku, storovne procedure, 4 godine. Onda oni promene. I onda prvi moment kad sam ja video, kod nas išlo brže, recimo duplo brže u Javi, non stop se bio je prvo Spring, mi smo krenuli Spring 1, 2, nešto. I tako, pa posle sa AJB-a smo prešli na to, pa je onda sve krenulo i tu brže, pa se pojavio single page apps, pa se pojavio cloud, pa serverless i tako, i stvari vam idu sve brže i brže, to nema. I prosto nekako mislim da je prirodno, teo sam kažem tamo, samo se vrati na misl, tačno sam video koliki je problem Microsoft napravio ljudima, pošto u Microsoft ljudi pratili referentnu arhitekturu. Microsoft objavio ovako se rade aplikacije i to je, bili ste safe. Ovamo u Javi bilo uvek AJB ili Spring, onako 2 pata, pa smo svi navikli. A ovde kad je Microsoft nije znao šta radi sa ovim DAO layerom, Data Access layerom, pa je bio onaj Entity Framework, pa je bio Link, pa kad su krenuli lutaju, onda su se ljudi izgubili, tačno sa video, pa su imali onaj debakl sa onim, kako se zvao onaj front-end framework, Silverlight, koji su, ja sećam su radili veliki projekat i su oni posle par godina rekli kao to prekidamo i onda to bio haos, zato što niko nije navikao. Vi sad
investirate godinu i nešto u tehnologije. Mislim da su od tog momenta nekako ljudi počeli da shvataju da stvari idu sve brže i brže. Da ne možete više pročitati knjigu od 600 strana i da nekih 4 godine ste relativno safe. To nema više. Mislim, tehnologija sad ide recimo na pola godine, morate, imate nešto novo. Pogledajte samo front-end frameworke, kako to ide i tako. Tako ja mislim, sve je daleko brže. Da. Zato je jako bitno bilo za ljude koji su rano naučili da svaki put, jer to je s inženjerima uvek tako, jel? Ti uvek pokušaš, pošto na kraju, mi smo svi radimo u IT firmama, sve što neko uradi na kraju završi u kodu, a taj kod neko mora izdeliverati i onda obično inženjeri su oprezni, jel? Da li ćemo stići za to vreme, sad sales možda vam proda svašta i upakuje, ali obično ja vidim u svim organizacijama, engineering je percepcija je oni kao uvek pointuju probleme i tako te stvari, jel? Usporavaju stvari, a ne usporavaju, nego znaju da sve završi kod njih. Da. Tako da u principu to vam je po meni prirodno i mislim da je onako dosta izazovno da ispratite, pošto to se sad raširilo. Jest. Opet s druge strane, tehnologija se demokratizuje. Mi sad imamo low code, no code, serverless. Mislim, ja uvek to kažem, meni je turning point u industriji kad je neko smislio da je dobra ideja da JavaScript ranuje na backendu. Znači sad vi kad znate istoriju zašto je JavaScript smišljen, a smišljen je u Netscape-u još pre 25 godina, valjda, da validira forme, pošto round trip na server i nazad je bio spor. I da vam ta stvar evolvira da dođe potpuno da se koristi na backendu kroz node, kod serverless i tako. Pa zašto? Pa zato što je neko ko ranuje biznis postavio validno pitanje što da plaćam front-end i back-end developere. Kad mogu full stack kad mogu da izmislim šta god istu tehnologiju na frontendu i backendu i koliko god ta tehnologija nije dobra, ne odgovara šta struka kaže i tako. Novac vam progura stvari. Tako meni je to bio turning point da se shvatio iako mi u IT-u mislimo da smo self-sufficient, nismo. Jel? Ali ima jedna dobra stvar koja se desila iz te neke naše istorije koje dohvatamo. Osnove su ostale. Ta sporina učenja tehnologije je u stvari te naterala da napraviš neke dobre osnove, što je super. Ja ne znam da li sada programeri zbog ove brzine mogu da naprave takve osnove. Postoje ljudi koji zbog tih sporine menjanja stvari sada imaju odboj, ja ih imam u firmi, upoznao se ih i tako dalje, ali mislim da su majstori oni koji su dotakli taj spor napredak da bi izgradili dobre osnove, a i dalje su otvoreni ka novim tehnologijama, novom načinu i tako dalje. Mislim da su ti šampioni, zato što imaš dobre osnove, dobre koncepte, a opet brzo hvataš paralele. Pa ja se slažem, nije lako, sad meni teško da se stavimo u cipele juniore, znaš. I meni, da. Ali u principu ono što ja vidim je, to je ja sam godinama ljudima pričao, idealan karijer pat po meni bi bio, dođeš sad kao junior u neki tim i radite neki greenfield. Da ti naučiš od početka, jel? Pošto raditi maintenance na postojećem, to i ne slomiti ništa, to ipak zahteva više skilla. Ali recimo već posle, ranije sam pričao 2 godine, sad možda malo kraće, da pređeš na neki projekat, na neki code base koji je tu, koji se često zove legacy, tu se stiče znanje, zato što ti prvo moraš da razumeš koja je ideja iza tog. Moraš da popraviš stvar, da ne slomiš ništa drugo. To je po meni inženjering posao, to je inženjering, jel? Ali kad si mlad, možda je bolje radiš neki greenfield i tako, gde možeš na nešto da se osloniš, da ne moraš da se brineš o svoj toj kompleksnosti postojećeg sistema, ali kad stvari ne rade, pa ne znam koliko se ja noći proveo kad stvar nije radila, to je bio taj poriv. Ja znam da nema spavanja, zato što mozak radi i gomila ljudi, mi smo se sretali uveče, ranije bio Skype, otprilike 9-10 uveče, to je to, vidiš kako se ljudi pojavljuju i kreće. Ne znam da li to sad, ja sad već neko vreme ne kodiram aktivno, da li se to sad tako radi, ali
ja mislim da se na tim projektima mislim, ja sam nagledao Hibernate koda i zato mislim da inače Java sjajna, pošto od početka sve je bilo open source i on si ti mogao da zaroniš. Mislim, ja sam radio u vreme kad nije baš bilo debugera, bio onaj GDB, sad ljudi stariji znaju kakva je to patnja. Meni sad kad neko kaže što ne staviš crnu podlogu, pa ja sam se nagledao tog, meni je lepo da je kod na bele konzole i tako. Hoću kažem, tu si išlo u dubinu. Jel? Pošto u suštini šta mi radimo? Mi koristimo tehnologiju da rešavamo probleme. Znaš, ako pristupiš tome na taj način, onda si okej, pošto ako sebe staviš u kutiju da si ti Angular ili React developer i da radiš samo to što te IT firme možda i forsiraju, pošto moraju da menadžuju taj broj ljudi, plus prodaju na sat, jel? Pa ti onda kaže, znaš, da bi svi znali šta prodajem, ti si to. Po meni to je okej neko vreme, ali preskakanje između tehnologije i tako to, mislim, to treba svi da rade, zato što to se menja, plus je toliko široko sad, jel? Znaš, tako da... Viš, to si dobro uhvatio, nikad nisam razmišljao. Zapravo, moj karijer path je bio idealan karijer path, onda tako. Ja sam u Leon 9 radio na Greenfield projektu, na novim tehnologijama i tako dalje, prešao posle u Execom na jedan holandski ERP, gde su stored procedure pisane na holandskom jeziku, gde se koristio statik u svakoj klasi, gde nisi mogao da napišeš testove, gde nisam mogao da se pomerim ni levo ni desno, ali ja uvek kažem mojima u SmartCatu da sam ja na tom projektu najviše zapravo naučio. Pa naravno. Pa većina koda je već napisana, pa ja ne znam ljudi da li znate, ali recimo u ovom osiguranjima, pa imate gomilu koda koja ranuje na Cobolu. To je sad ta priča, znaš što mi sad svi gledamo Netflix, Spotify, Google, šta rade i to je strava, ali onako kako izgleda vaš everyday posao, pa i dalje to poslednjih 30 godina, forma, validacija, baza, master data management, kradovi i tako, i sad mi sve vreme se borimo kako u novom frameworku da implementiramo. Sad naravno, ima i drugih projekata i tako, ali u suštini fundamentalni problem IT industrije bio i ostao je da vi razumete šta klijentu treba, jel? Kad to rešite, ovo drugo je straightforward, jel? Nije tako strašno. Pomenuo si Spring i kako ste u Leon 9 radili od verzije 1 i to mi je posebno zanimljivo, možda sad da skočimo na ovu temu o kojoj ja hoću da pričam. Šta je Spring u data and AI aplikacijama? Pomenuli smo u kolima LangChain koji se meni dosta sviđa, ali i gledao si Spring kako raste možda. Šta bi bio Spring u novoj paradigmi razvoja aplikacije i šta je to nova paradigma ako postoji i kako se to razvija? Kako si gledao Spring od verzije 1 do verzije, ne znam, X? Jeste, to sad možda se napravi analogija, probaći između svake dve stvari možete napraviti analogiju, ali ovde ono što ja mislim, moramo razumeti moment u kom Spring dolazi, to je svet EJB i tako, gomila XML-ova, jako, mislim, Java je sva sagrađena na specifikacijama, to je dobro zamišljeno, ali implementacija toga je nekad bila, bolna, nije bio potreban takav nivo kompleksnosti. Onda Spring je krenuo s dependency injectionom i tako nekim stvarima, da reši to i ljudi su odmah krenuli je prelaze, naročito ovi koji su se bavili EJB 1, 2.0, 3.0 je već pokupio dosta specifikacija, ako se ne varam, iz Springa i to je taj moment. Prosto su ljudi rekli, a zašto ovo sve radimo? Znaš, nije svaki sistem enterprise, ima tehnologija. Tu nešto što je slično. Pa ne, tehnologija postoji commodity, zašto ti treba za neki website, znaš, koji ima nešto dinamike, sva ta kompleksnost. I onda je nastao Spring, što je onako vrlo inženjerski način razmišljanja. Jel? Tako ja otprilike vidim ovaj moment. Zašto je, mislim, mi ovde pričamo, jel, desio se ChatGPT u novembru prošle godine, large language modeli, koji su tu. Jel, ja sam na fakultetu učio Perceptron, sećam ga se neuralne mreže i tako. Zašto je to značajno? Pa značajno je zato što je mislim, ti znaš, ranije da radite data science projekat, vi morate imati 3 stvari. Morate imati dovoljno podataka. To sad ne imaju firme. Ja sam dosta radio tech projekata, tu stvarno ima dosta podataka, ali većina drugih industrija nema, to nije ni blizu, jel tako?
Da bi bilo šta moglo radiš, moraš da imaš dovoljno podataka. To je već problem. Onda moraš da imaš, da bi trenirao te modele, dovoljno infrastrukture. Ajde sad, to je lakše sa cloudom, ali opet košta. Znači, to nisu... Skupo je. I treća stvar, možeš da imaš ljude koji to mogu. Znači, tako da to je bilo rezervisano za big tech, stvarno za za kompanije koje imaju sve tri stvari. Sad u suštini dobijate tu stvar gotovo, za ti modeli zovu i foundation modeli. Da. I mislim da se dešava ono kao demokratizacija data science-a u dva nivoa. Jedno je za klijente, postoje commodity, svaka firma sad razmišlja kako da to, zato što ja pokušavam da ne koristim, dobio sam feedback, engleske, jako teško, to je sad možete da platite, jel? A s druge strane, za nas iz struke, pa ne morate više budete data scientist ili data inženjer, jer to nije ekskluziva više, to postaje. I zato mi smo u Nortalu krenuli nekako sa Haystackom, onda sam posle naučio da postoji LangChain kao framework i trebaju vam ti frameworks prosto da ne bi gubili fokus. Jel? Tako je. I ti frameworks, ja sam uvijek voleo framework, recimo Spring je napravljen na bazi određenih patterna, dependency injection, posle bio onaj MVP, model view presenter za web i tako, i posle su dodavali gomilu drugih patterna, ali u suštini to vam je teorija, jel? I onda je to neko implementirao da mi ne gubite vreme. Tako ja vidim ovo sad. Da. Na DockerConu pre 2-3 nedelje su objavili zapakovan kontejner sa LangChainom. Mislim, to je u domenu NLP-a, što ja recimo za natural language processinga, to je oblast koja ima smisla recimo za Nortal, pa ja to tamo guram, pošto morate imate fokus, jel? Da. I dalje vam je ovo zanat, jel? Mi možemo pričamo šta hoćemo, a to znači da ja lično, kad hoću nešto probam, ne mogu da provedem, dobro, ja sad i nestrpljiv prirodno, ali ne mogu provedem mnogo vremena da bi se pripremio, jel? A tehnologija je tu, tako po meni to je značaj toga, znači bukvalno se dešava demokratizacija toga i mislim da ova priča nije samo za data ljude, jel? Nego možete ga gledate kao nivo biblioteke neke, jel? Ja čak imam i primjere zašto mislim da nije za data ljude, jer mi imamo u ovih 8 godina imamo neke ML inženjere u SmartCatu koji rade dosta dugo na pravljanju modela i tako dalje, data inženjere koji prave pipeline, oni mi najmanje žele da rade kako se zove, aplikacije koje se temelje na, ne znam, LLM-ovima, vektorskim bazama i tako dalje, zato što je to praktično spajanje kockica da bi ti dobio gotovu aplikaciju, a onda imam software developere koji jedva čekaju da uhvate nešto novo. I ja i pokušavam sa, ne znam, kolegama tu u Novom Sadu koji imaju svoje softverske firme malo da pričam o tome, jer ja mislim da imamo novu neku arhitekturu i novi način. Ja idem i daleko da ja mislim da je chatbot interfejs zapravo novi web. Jeste, slažem se. Mi imamo u Nortalu dosta velik produktni tim od 150 ljudi, to su product menadžeri, user interaction dizajneri i svi ljudi koji radi u produktu. Ja sam njima rekao i morate ovo gledate zato što to verovatno ima veći uticaj na vas nego na nas. Mi u inženjeringu kupimo tehnologije, nama je to potpuno prirodno. Da li ćemo mi to zvati data inženjer ili ćemo pomeriti levo ili desno, ne pravi fundamentalno, ali vama pravi zato što cela nauka oko toga kako da napravite user interakciju da je seamless, mi volimo to reći, seamless. Kad ja mogu da pričam sa mašinom, pa meni je to lakše. Jel? Skoro mi je bio jedan dečko iz Amerike koji mi je baš pitao, jel radite conversation and search? Oni već imaju, znači, conversation and search kao termin, zato što jeste, ti popričaš sa mašinom da bi ti izgradila SQL, da bi otišao u bazu, da bi izvukao informaciju. Pa pazi, ceo reporting, na primjer. Zašto bi neko morao, ja to znam, ja sam uvijek, taj reporting je dobar za firme zato što možete staviti relativno neiskusne ljude da prave 17 iteracija varijanti sličnog reporta, jel, daćete po ovoj dimenziji ili onoj dimenziji, pa onda imate sad BI platforme kao Power BI ili AWS QuickSight, ali u suštini pa to nije ni malo izazovno ako mene pitate da štancate, jel, kad naučite te reporte. Zašto ne bi mogao, kažem, ajde, vas ne zanima sam izveštaj, jel, nego informacija, insights. Tako je. A napraviti sa NLP-a na SQL, pa to čak i nije teško, jel. Tako ću kažem,
te stvari će da menjaju, zato ja i gledam uvek inženjering je za mene bio ono heavy backend integracije, zato što vi imate baze gde su podaci, gomilu softvera koji postoje, tu AI neće raditi, pošto vam je to stvar inspiracije nekog inženjera koji se probudio i odlučio, pričali smo o tome, da taj model napravi tako. To, znači, identifikovati paterne na sistemu koji postoji 10 godina je, ja mislim, potpuno nemoguće. Tako da tu vam i dalje treba čovek. Tako da AI je po meni akcelerator za biznis, ubrzaće stvari, ali vi ćete dalje morati imate neko ko će da dovuče podatke do AI-a i to nije uvek jednoznačno, jel? Tu treba kreativnosti. Za mene je od uvek to bio inženjering posao, pravi. Da. Tako da po meni, ako se fokusirate na taj način, nema zime, vi ćete to. Ako ste vi rekli ja radim frontend i tako, to je moja specijalnost, pa mislim da ćemo relativno brzo vidjeti šta će biti rezultat. Da. U suštini frontend kao frontend kucanje nekog dizajna u HTML ili JavaScript da bi se prikazalo, mislim da može da se spoji sa user experience-om, a user experience je po meni prompt engineering. Kako ćeš ti da postavljaš pitanja i dobijaš odgovore i skupljaš te odgovore da bi otišao po informaciju koju je baš taj neko tražio. Pomenuo si reporting, mene oduševio Power BI što je ubacio onaj neki modul gde ti možeš da postaviš pitanje, šta se dešava u februaru, imam drop sa financijama i on pokuša da ti objasni. To te u suštini zanima. To te zanima. Mene ne zanima ono graf, pa da ga ja sužavam, pa da ga analiziram. I da sam zaključim. Ali to je po meni, mislim, suština promene. Interakcija sa mašinom, zato što mašina sad može da razume kontekst ako mene pitaš. A ovo ostalo, pa ono ostaje isto. Zato suština je od uvek bila u podacima, jel? Da. Mi smo samo radili algoritme i to je bilo kao kolektivno znanje kompanije bila u ljudskim glavama, oni umeju da implementiraju algoritam brže od drugih, jer su to kao radili i poznaju domen. A šta ako vi to saznanje zapakujete u Expert LLM? Pa onda to radi kao Lego kocke, ali dalje imate data flow između i tako. Mislim, to je ono razlika između teorije i prakse. Vi sad to sve zapakujete, onda dođete u firmu da to postavite, onda vidite, pa oni nisu navikli, njihov network je zatvoren. Mislim, to su vam realni problemi danas 2023. Vi kad krenete radite projekat, pa nisu svi na cloudu. Ako su na cloudu, vi imate tu gomilu ljudi koje nešto radi. Mislim, vi tu gubite vreme, jel? A to morate da imate iskustvo, znanje, ste to prošli da bi projekat bio uspešan. Tako po meni nekako IT je bio uzleteo u varijanti zbog startupa i svega i potreba i dalje ogromna, pošto sve vam je IT, jel? Tako da ta potreba ne treba da nas zavara šta je suština našeg posla, jel? Kogo doći da pokuša i da vidi, možda ode u logistiku i da ih skloni od Excela. Jako teško će ih skloniti od Excela. Pa ja sam bio, ja sam to tebi pričao, bio sam u Amsterdamu na ovoj TechX konferenciji, Big Data and AI konferencija koja putuje svetom. I on sam bio na panelu gde me čovjek pitao i bio je dosta onako, kako se to kaže, passionate. Oko toga da kompanije moraju da krenu, razvijaju AI strategiju, nema to, ovo menja sve. A ja sam to jutro morao da odštampam voucher za ručak. Jel? Pa da. Hoću kaže, imaš mnogo još prilike. Pa tu ima toliko zato što firme imaju procedure stare po 5-10 godina. Mislim, hoću kažem, za struku će biti posla neverovatno. Sad naravno mora neko uvijek da vuče i da gleda napred, ali koji vam je to procenat posla, jel? A na Web Summitu prošle godine sam bio na jednom predavanju gde mi je onako eye-opening, ne znam, prevod na srpski nije ja, moment sam imao gde je čovek pričao o no-code i low-code platformama, recimo, i sve objasnio preko Excela. Kako je Excel ultimativna low-code platforma, low-code platforma, jer ti imaš znači low code je kad pišeš u ćelilici i tako dalje, a no code. A low code je kad odeš u formulu pa ti kažeš tamo to ti je low code i to ti je ultimativni primer. Ali ja to potpuno ne verujem, ja godinama pričam da je savršen UI za biznis ljude Excel, ja sam to video recimo EdTech industrija. Oni rade u Excelu sa
milionima, to ide sporo, ali oni su ljudi navikli i onda zašto ja na jednom projektu smo pre 2-3 godine prvi put koristili AWS QuickSight, to je managed service za reporting platforma, oni su ga pravili po uzoru na to i mislim da je to jako, jako pametno. Tako da slažem se. Inače ja kao CTO znam, imam tipična pitanja koja dobijam godinama, zašto mi ne radimo low code, no code, onda dosta popularno pitanje poslednjih godina Angular versus React, tu bar imam odgovor, to je 2 nedelje razlike iz mog iskustva i tako, to su ta neka pitanja, ali mislim da sad sa AI-om, pošto to obećanje generisanja koda od strane mašine, to postoji 20 godina. OutSystem, Mendix, godinama i platforme koje to rade, ili ne znam sad Microsoft Power platforma i tako. Ali zaista sada sa AI-om mislim da će to da radi zato što sve te platforme, kao kako smo mi struke to odbijali, menadžment godinama. A kao, to je dobro samo za to za šta je smišljeno, čim makneš dalje moraš da kodiraš i onda to težeš, što je više manje istina, jel? Plus, to su sve biznisi koji vas vežu kroz... Da, sad je naročito komplikovano, ja sad pričam sa OutSystem, pa moje pitanje, pošto mi imamo klijente svuda po svetu, pa negde ne može cloud, jel? Oni su dalje ljudi, pa jel možemo mi to da hostujemo? Pa sad vidite, ova nova rešenja, oni nisu razmišljali o tome, njima je cloud... Cloud native. Da, to je to, znaš, SaaS i to je. Tako ću kažem da sve to validno i ne treba da se iznenadimo da ljudi koji, mislim sad iz pozicije startupa, ti se kad praviš startup moraš da imaš neku IT komponentu i naravno sve te firme koji su uzori, oni nisu po meni IT firme, ali su dosta to izgurali da bi privukli talenat, jel? Pošto je, jel tako, morali su da prave tu kulturu i brand. I sad ovi drugi svi pokušavaju i mi smo firme, servisne firme im govore što je validno, nemojte to radite zato što napraviti tim i tako nije jednostavno. Ja u to verujem. Ali tehnologija postaje jednostavnija. Zašto tebi sad da napraviš tako neke stvari treba ceo tim? Jel ti treba? Pa ja mislim da ne treba. Nivo apstrakcije se diže, verovatno. Jeste. Meni je to bilo potpuno fascinantno. Ja sam pre neki 2 godine sam radio s nekim kolegama, oni imaju neki mali startup u Americi i oni su u jednom trenutku, jedan je product manager, drugi, znači nisu IT, nisu developeri, ali imaju priču i gore i to. U jednom trenutku oni već zovu, kao mi smo pogledali Snowflake podigli i kao shvatili smo kako to radi. Ja sam rekao, svaka čast. Pa da. Zato što to se ja video godinama, zašto to bitno? On ima problem koji rešava i on ne gleda i mislim da to fali dosta i kod arhitekata i tako, to sam ja uvijek. Ti nikad ne smeš da zaboriš koji problem rešavaš i možeš budeš otvoren za tehnologiju i možeš budeš da imaš petlju, da uletiš u to, zato što to bolje za klijenta. Da. Znaš, i u jednom trenutku IT je podivljao potpuno da smo mi pomislili, pa ne, mi diktiramo. Hoćemo da se igramo. Ja večito pričam, code quality je najveći bullshit koji je IT kad prodao management. Ja znam jednu 17 metodologija kao i merenje produktivnosti koje se vrte poslednjih 20 godina i tako. A u suštini sad ti se možda isplati da baciš sve, jel? Pošto kao radiš serverless, pišeš malo koda, nego da se brineš o tim nekim teorijskim stvarima. Zašto? Bitno da radi posao i zarađuje pa jeste, naročito što sad ove priče o serverima, znaš, cloud stvarno skalira. Šta sad ti kreneš? Ja znam, mi smo radili neki sulud projekat 6 nedelja, za firma je radila ICO. Pa ICO ide da nešto pokažeš, pa je zadatak bio za nas. Možete da napravite ovo za 6 nedelja, mi idemo ICO, nema milost. I smo mi seli, mislim da je to bio jedan od prvih serverless projekta, bilo davno, pre 7-8 godina, i rekli smo, ajde, kao, ako imamo šansu s nečim da uradimo, nećemo radimo Spring, to je sporo, imamo 6 nedelja, to ćemo uradimo, i naravno uradili smo, nije bilo optimalno, pošto je bilo nešto 4000, čim smo lansirali, mislim, bilo 4000 ljudi koji su čekali, to je bila neka platforma poput za, kako se zove, AWS, Turtle, nešto slično. I ti si odmah imao 4000 usera, koji čekaju, znači nema tu sad,
mi smo to skalirali, jezda je bilo neefikasno, kad ti pogledaš trošak toga, nije trebalo nam posle 2-3 nedelje upeglamo da to optimizujemo, da smanjimo, ali to je bio neki trošak možda $500 više. I radilo je posao. I preživali smo. 10 godina pre toga, ne bi imali šansu, nisi naručio servere na vreme, morao bi da, znaš, mnogo sve sporije išlo. Tako po meni, nikad ne smeš iz glave da izbaciš koja je, kako se to kaže, vrednost koju kreiraš. Pa ispratio sam release ovog Baldur's Gate-a kao igre, mislim, oni su oborili servere u prvom danu, jer ljudi su čekali tu igricu. Zamisli da si ti treba sada da pišeš neki predikciju kako ćeš ti da organizuješ hardware za launch date te igrice, mislim, to je... To je bilo fantastično iskustvo, mi smo, pa kad je to bilo, 2009. kad smo radili taj velik, ogroman website i tako, bila neka firma koja je tvrdila da su razvili matematički model da mogu da predvide koliko vam treba hardvera. Znači, sad oni na test environmentu i oni su, to je bilo dosta skupo. Na kraju je klijent završio s njima na sudu, pošto to nije radilo, ali hoću kažem koja je to bila kompleksnost, a koliko ti je sad lakše, suštini, jel? Sa cloudom. Pomenuli smo Spring već par puta, pa me zanima, pošto si prošao kroz sve verzije raznih alata, a publika koja nas sluša iz data sveta verovatno dolazi do sada nekih 0.8, 0.6 verzija alata koji ja mislim da će se zadržati. Šta bi bili tvoji savjeti nekoga ko hvata recimo Langchain, Pinecone, Lamu i tako dalje, o čemu da vode računa? Jer neminovno je da će neki problem da se desi. A to ti je kao po meni sa programskim jezicima. Nemoj se vežeš za jedan framework, zato što svaki framework ipak ima svoju filozofiju. Znači, po meni kreni s jednim frameworkom, pa vidi kako radi, ali budi otvoren da pogledaš i onaj drugi. Znači, nekad su ljudi dosta onako, znaš, to je ona priča, moj framework je bolji od tvog, ja sam, znaš, ne, moraš biti otvoren zato što je to sve validno. To je kao sa programskim jezicima. Ti sad, znaš, kreneš s jednim, pa si onda kao, to je prava stvar, to je toliko bolje od ovog drugog. Nije, mislim, ja jesam Javaš, ali recimo, Java je u jednu trenutku krenula kasnije, C# je uveo neke sjajne koncepte, pa se onda desila Scala bila dobra za Javu, zato što su ubrzali sa Java 8 su uveli funkcije, jel? I tako da u principu mi moramo biti otvoreni za te stvari. I mislim da je to univerzalno. Moraš da kreneš s jednim, pošto je ovo zanat, da ne bude i to je sad naročito teško, ima ih mnogo, ali evo ovde je lako, ima dva, koliko ja sad kapiram, Haystack ili ako si i 10 baza, 15, tako da nema tu ali baze same po sebi, ajde, to su svi učili na fakultetu, šta imaš, imaš SQL je bio komplikovan, se pojavio key value, ti imaš sad probleme u praksi, kako to skalira, eventual consistency, ali ti to treba kad krećeš, ne treba, to će te sastavi posle 9 meseci i tu imaš iskusnije kolege od koji ćeš pokupiti, jel? To ti nije realan problem koji moraš da rešaš odmah, tako da gledaj da prođeš kroz to. Sad bi ja, sad probao Langchain zato što ja sam ga skinuo, zapakovan je, zapakovali su na ovom DockerConu, kroz Docker Compose nekoliko kontejnera sa Lama 2 modelom, oni ranuje, ja imam M1, lepo radi. I to je po meni dovoljno i sad onda krećeš, posle možeš da pogledaš OpenAI modele, jel, zato što ti u stvari omogućava da staviš kijeve pa da radiš, ali proguraj neki case, end-to-end, da imaš to u rukama, pa onda je sve lakše, jel? Ali kreneš jedan, pa onda budeš otvoren, pogledaš drugi, jel tu je sad gužva. Čak i dobro da probaš. Čak i dobro da vidiš koje su razlike, a onda dete život, to je projekat odnese, onda to ti je, tako da to bi bio neki savjet. Ne mislim da je išta drugo. Spring je u jednom sad, ja sam dugo radio Spring i oni su u jednom trenutku krenuli sa idejom, mi ćemo sve da, u jednom trenutku je Spring portfolio, ja mislim, ne znam koliko sad ima, nisam pratio, ali bilo je preko 60 projekata. Ja pomenuo sam Spring zato što je kroz vreme napredovo. Ali Spring je imao smisla tad. On je prosto rekao da ova teorijska stvar je postala prekomplikovana, zašto bi to morali da radimo i oni su gurali, u jednom trenutku su i oni počeli, ja se sećam, oni su imali su u
umesto Kafke krenuli su svoju priču. Tako su pokušali... Uzeli su od Netflixa, ja mislim da su ceo onaj OSS ili neki paket su napravili gde su uzeli od Netflixa gomiletinu alata koji su upakovali. Da, u jednom trenutku je Spring kao priča pokušao da reši bude svaki problem u IT-u i mislim da je to krenulo odbija ljude malo, ali u principu to je od uvek bila priča s frameworkima. Ja pamtim ono vreme kad smo mi razvijali one naše u firmama DAO lere, znaš, kao da optimizujemo. Ja to čim sam došao na neku poziciju moći, odmah sam to ubio sve interne projekte, pošto sam rekao, postoje open source projekti, naročito u Java svetu. Mi, koliko god da je velika kompanija, ne možemo to bolje da izguramo community, a tako ajde da ne trošimo vreme na to. I to je bilo pre više od 15 godina. To se sada ovde dešava, to je isto dobar savjet. Mi se zaletimo, ne mi, i pratim community, dosta community se zalete u neki pristup gde ti izađe samo preko noći nešto što je uradio Microsoft, Facebook, bilo ko sa više resursa i kaže, ti si sada obsolet. Tako, a ja bih dodao na ovo što si ti pomenuo, menjanje frameworka i nemoj se koncentrisati na jedan primjer iz moje i dodao bi da se koncentrišeš na koncepte zapravo. Mi smo krenuli kao Cassandra Consulting kompanija gde je to jedna tehnologija. Vrlo zanimljivo jer smo tada super zarađivali u tom svetu, ali vrlo rizično jer je to jedna tehnologija. I onda je krenula tu Kafka, pa sledeći alat i onda je Martin Klepman koji je radio u LinkedInu i napravio Samzu i napravio baš je sa data pipelinima radio i izbacio knjigu koja je osnove distribuiranih sistema. I objasnio Merkelove one stabla, prozivanje, onda ona gomiletinu tih tehnologija koja je meni ličila na Gang of Four kad smo razvijali aplikacije. I meni onako su upalila lampice i posle svaki sledeći alat ja sam video delove nečega, GOSI protokol, bilo što, mislim, to su osnove distribuiranih sistema. Ali to ti je ono evolutivno učenje, jel ti si to probao, nisi baš znao, zato ja kažem, ovo je zanat, prvo probaš da ti to uđe, a onda pokupiš malo teorije koja se razvije da bi video u širem kontekstu da je to fituje. Inače, mi smo, u Leviju sam ja imao ceo tim koji je suportovao Samzu kao open source projekat 6 meseci. Mislim, to je bila sjajna priča. Ja nekako pokušavam, ja duboko verujem u open source, ja dolazim iz vremena kad to nije postojalo, kad je Red Hat krenuo kao prva firma da pravi biznis i nekako od uvek i bio sam sećam se tog momenta, mislim to bilo 2014. na Devoxu u Belgiji, kad je Microsoft došao je novi CEO i onako announceovo, oni su objavili da open sourceuju .NET. Znači, kompanija je koja je sve vreme bila s druge strane zatvorena i zato mislim Microsoft je sad, ne znam da znaš to, u principu kompanija koja najviše suportuje open source. Oni imaju negde 4000 developera na GitHubu, kupili su GitHub i tako. Teo sam ti kažem, da, firme razvijaju neku internu stvar, pošto, ti moraš klijentu prodaš nešto sem ljudi, sem skillova, pa kažeš ja imam neku metodologiju, neki framework, a po meni, što ne suportuješ neki open source, pa kažeš moji ljudi rade na tom open source projektu, mi smo kontributujemo, mi podržavamo, po meni je to dovoljno. Ja nikad nisam to kao CTO uspeo da izguram do nivoa da bi bio zadovoljan, pošto je kod nas u firmama poput Nortala, Levija i tako u firmama u kojima sam ja radio je uvek trka sa utilizacijom, koliko su ljudi chargeable i tako. Ali mislim da to ima smisla. Sve te velike stvari su donirane od tih prvaka, recimo Eclipse koji je bio prvi odličan ide za Javu je IBM razvio, donirao community-u, pa sad Kafka je nastala tako na LinkedInu i tako. Tako, po meni je to sjajna priča, voleo bi da firme generalno to rade više. Mislim da je to dovoljno. Ne moraš da razviješ ništa proprietary, jel? Ali da sumiram, mislim da smo dali baš dobar savjet, nauči jednu stvar koja je vrlo aktuelna, pokušaj da budeš otvoren za još jednu stvar ili još više stvari i onda pokušaj da uhvatiš koncepte koji su slični, mislim da je to baš ključ. Kaži mi, šta radite u Nortalu, recimo ti menadžuješ dosta veliki tim inženjera, neki su
zatvoreni, neki su otvoreni. Šta radiš u Nortalu da bi otvorio? Jer definitivno promena neka postoji. Lako je tebi i meni da pričamo. Ja verujem da mi hleba nećemo izgubiti, jer znamo i koncepti, prošli smo i tako dalje, ali recimo probamo da se stavimo sada u glavu jednog juniora, mediora koji je poplašen, ovo izlazi, kuda ja sada da idem? Kako? Da, ali to sad Nortal, to uvek zavisi od konteksta. Sad Nortal ima 2000 ljudi, od toga mi imamo 2 brenda, Nortal i Power Team. Power Teams je naš staff augmentation business, znači tu imamo 700 inženjera. 700 inženjera je u Nortalu, oni su kod mene u organizaciji. I mi radimo jako različite projekte. Mi imamo 7 biznis lokacija gde radimo, ne znam, Middle East, radimo Neom. To je, ako je cloud, onda je to Oracle Cloud, ili je on-prem Nemačka isto. Tako da ja sam odmah, kad sam došao, shvatio da je to toliko različito da ja ne mogu na nivou tehnologije da držim stvari. Onda, držite to na nivou mindseta, što je onako, a ne znam koliko je to validna priča, da ne kažem bullshit. Pa dobro, ali ti izbacuješ svoje stavove u toj firmi i pokušavaš da im kažeš... Moj stav je upravo ovo što sam rekao. Ja verujem u T-shape inženjere, ne verujem, znači ti moraš da sebe shvataš i to je ono što ja već to guram ljude levo, desno i činim ih uncomfortable. Mislim da je to moj posao, sve oko mene. Naš posao je da koristimo tehnologiju da rešamo neke probleme. Zato je taj posao sjajan. I sad tu imate nekoliko stvari. Arhitekte učimo, sjajno je što si ti prepoznao probleme, jer si učen, ali moraš kad to komuniciraš, da komuniciraš na drugi način, zato što ispada da si negativan. Da nisi negativan, nego samo radiš ono što si učen. A problemi su, to je naš posao da ih rešavamo. Tako da to nije loše per se, ali kad pričaš s biznis ljudima koji gleda da uloži par miliona, onda mu ne treba neko ko će ga treba neko ga ohrabri. To ti je jedna perspektiva. Onda ovim drugima govorim upravo ovo što sam ti rekao. Nemojte se vežete za tehnologiju. Ja sam uspeo u Nortalu, što mi nije ranije uspevalo kad smo pravili, pošto mi transformisali firmu u matricu, u Helix, pa imamo capability i value streamove, sad engineering je jedan capability, pa smo pravili sistem pozicija. Pošto sistem pozicija ti kaže koji ljudi su u inženjeringu, koji ljudi su u produktu i tako. Ja sam onda tu, pošto sam tu mogao da se raširim, kao prvi CTO Nortala, to pojednostavio. Ja verujem u ono less is more i rekao sam, u inženjeringu mi imamo 4-5 pozicija. Software inženjer, test inženjer, data specialist, tu nismo mogli, ja volim konzistentnost, systems inženjer, ali data nismo mogli nazovemo data inženjer, pošto postoji data science, pa smo to rekli data specialist. I to je to. I imamo arhitekti. Nema Java, .NET, ne, zato što to je po meni fundamentalno. Vi, kad radiš stvari u firmi, sve mora bude konzistentno. Ne možeš ti da kažeš ja guram T-shape, znaš šta je Da, generalista koji je specijalista u jednoj... Moraš prvo budeš T-shape, pa ćeš budeš I-shape, ali 2 godine idealno, pošto tehnologija se menja. Nemoj sad da se zakucaš, jer ljudi, kad postaviš sistem tako i kad kreneš da ih zoveš Java.net, onda i oni se zatvore u to, pošto ti si me tu stavio u tu kutiju. Tako da ja guram to na nivou mindseta, na nivou kako smo napravili strukturu. A što se tiče tehnologije, to je primarno rad sa arhitektama i seniorima da budu da rizikuju više. I to je otprilike, i naravno to je teško, jer Nortal je ima dosta veliku biznis organizaciju koja prodaje i sad naravno vi svi kao nećemo budemo u silosima radimo, ali kad vam to skalira, mi imamo 23 lokacije u svetu, pa onda 7 biznis regiona. Mislim, nije vam to lako poravnati. I onda otprilike ja sam odmah shvatio, moram to držim na nivou metodologije. Naša metodologija u inženjeringu je DevOps ili DevSecOps. Da, tu nema druge. Ja verujem, ima ona knjiga Accelerate, ja savjetujem svima da pročitaju. To je prva naučna studija koja je uspela poveže DORA metrike, ima ih 4, sad su dodali 5, sa performansom organizacije. I to translira na nekih 23, 25 stvari, odnosno practices, trunk-based development, test automation, i onda imaš vezu. I po meni,
držiš se toga, pokušaš da meriš to, jer to je univerzalni jezik. Ja volim, znaš, jedna od metrika je koliko često ti releasuješ. To je sjajno. Možda objasniš biznis ljudima, kažeš, ako češće releasujem tvoj feature, ide češće, oni odmah ukapiraju vrednost toga. Ovde isto sa ljudima tehničkim kad pričaš, kažeš, dobro, ajde, zaboravi sve, koji je environment i tako. Evo, sad ti kažem, feature je ready, koliko treba, jel smo mi automatizovali i tako. Super. I ja tu ima jedan sjajan primer. I tu ja mislim da će zapravo, izvini što te prekidam, ali kod te automatizacije mislim da AI može da pomogne, pa sam teo možda samo za kraj da jedno provokativno pitanje, tih 700 ljudi u staff augmentation modelu, kako ti vidiš? Hoće nestati, hoće postati efikasniji, hoće biti kiborzi uz AI alate? To ti je po meni dobar primjer, mi dosta pričamo, to ti je kad ti biznis model diktira kako si ti to organizaciono rešio. Po meni to su inženjeri kao ovi drugi. I sad, ali generalno developeri, da li sa ovima AI alatima misliš da mogu da postanu efikasniji? Pa evo, ja sam juče imao sastanak sa boardom. Pričao si o licencama za Copilota i tako dalje, pa me možda za kraj samo to da mi... Znaš kako biznis razmišlja? Ja sam stvarno dobio pitanje, ali to je smešno, ali je dosta ilustrativno. Koliko koštaju te licence za GitHub Copilot? Pa reku, $19 je ova biznis koju moraš da radiš kao IT servisna firma zbog IP rights garantovanja gde će taj kod završi. Aha, mesečno. To ti je otprilike 20 minuta kad sračunaš koliko naplaćuješ jednog developera, jel, investment. Znači, turnkey point je vrlo nizak. A da li bi mi mogli onda te ljude naplaćujemo tipa 10% više, pošto su AI enabled? A zaista sam dobio to pitanje. Naravno. I onda razumeš, i validno je pitanje, ja? Zato ga ja i na podcastu postavim. Da. Ne, po meni je, ja sam morao da argumentujem zašto ćemo da investiramo u to i morao sam da objasnim da dolaze drugi. Mi imamo neke klijente koji su veliki i sigurno neće koristiti GitHub Copilot, pošto oni imaju alternativu. Znači, GitHub Copilot je najstariji i najbolji. Mi smo uradili case study u Nortalu sa 5 timova, izveli smo neke zaključke. Više sam teo da vidim interno ti imaš tu interni IT ima dosta stvari koje moraš da pokriješ, znaš, nije to nije to baš kupim licencu i rad. Da, na 700 ljudi koji sede na 7 mesta, meni je to više bilo. Ja nisam imao dilemu, mi moramo to kupimo. Meni je to kao ona priča, zašto neki prvi feedback ljudi je bio, ovo je sjajno, ako ne kupite vi, kupit ću ja. Onda imam problem što će oni da koriste personalnu licencu. Da. I onda ti je to sad već problem sa stanovišta IP rights. To je ko IntelliJ Eclipse, mislim, to je alat. Ja mislim da je to suština. Ali da, jeste moguće, sam obećao neki performance gain, ali po meni taj performance gain je... Čuvajte se ljudi u Netalu. Da, ali znaš, ljudi su srećni zbog toga, ja razumijem zašto. I to je već, pa ne, ali srećan developer je već, ne mogu da artikulišem koliko, ali sigurno preko 10%, znaš, tako da to meni je, da li ćemo kupujemo AI alate, da, to je no-brainer i ako me pitaš za savjet, da, kupite odmah, zavisi koliko ti je velika firma, koliko moraš se potrudiš da to prodaš, ti si founder i vlasnik, tako, srećni developeri su bitni. Tako da, jeste, bitni su, ali nije samo za developere. Ja dobijam pitanja i od drugih funkcija u firmi, recimo HR i to šta da koristim. Moj neki savjet je, aj krenite s ChatGPT-ama, poslije ćete čuti od ljudi šta se tu profilisalo, jer tu sad ogromna gužva, jel? Tako da ja mislim, AI alati, da, ulaze u naš život, ja se radujem, pošto ću ja otprilike moći da budem, ja računam da ću ja moći da budem mnogo produktivniji i moću više stvari da uradim sam, pošto mislim da je IT porastu do te mere da smo postali jako neefikasni. Ali tako ih treba, možda s tim da završimo, tako ih i treba posmatrati sa productivity alatima. Pa da. Oni su productivity alati. Neće nas zameniti. Da, ako me to pitaš, neće nas zameniti, ali će nam pomoći da razvijamo neke druge biznise ili struke, a nešto što smo radili, što je bilo low value, a mogu si da ga prodaš zato što je zahtevi su bili ogromni, to bi umrlo svakako, jel? To kao biznis model, jel? Tako da sad da ne imenujem koji su to biznis modeli, ovo će samo da ubrza taj kraj. Super. Ništa, dobro. Hvala ti što si ovu temu pokrio sa mnom, baš mi je bilo drago i ja sam uživao, nadam se da si ti, pa eto, vidimo se po Novom Sadu. Hvala što si me pozvao.